ja sam naša. Da sam znala. Znam. Mogu i da upadnem. Slušaj, Sani. Sad ću da vam dam zakove da imate. Hiruške rukavice su jedne, one su unutra kod Mime i kod Ace. Stavite na ruke zbog ovoga. Pa ćemo sačekati da se treba se ovo što je ovdje u sobi. Kataklizma. Kod mene gore klizišti za kuće, brate, samo što ne tične kuće. Možete samo da ga izmolivate tu po leđima. Ne. A ti sad vučeš, a znaš šta vučeš? Ti vučeš ovaj produžni. Znaš da sam zakačio za njega, ali... Aha. Ne, gore imaš kutije. To ćeš vučiti. Važi, ajde važi to. Ljudi! Bacajte ovo đubre sad na jednu ponudu. Još se, a? A jače! Tako slabo idem.